vi pričate? Oni je... Novina. Moramo na post. Dobro, važi. Jeste bili tu od početka možda, da ste videli? Nije, 20 minuta. Pa ja vidio šaje. Dim, reko idem vidi šta je. Ovo nema šanse dugo. Nema šanse. Ovu halogu mu uhvati, ovdje smo sve nove mašine. Uhvati halu gotovo, odeše i mašine. Ovdje smo sve nove mašine, pa ja sam uradio. Ne mogu da ugasim. Nema što je plastika, teško je to, pa i ovo. Samo vidiš da imaju oni auta, evo sve prazno.